Na Omladinskom stadionu u okviru ovogodišnjeg Međunarodnog folklornog festivala predstavit će se ansambli iz Čilea, Francuske, Mađarske, Jermenije, Grčke i Bugarske. Sugrađani svakako znaju kako ide. Krećemo sa defileom koje kreće od 19 sati ispred hotela Sinkom, ulicama grada, ovde ispred Doma kulture će se kratko zadržati i produžava se do Omladinskog stadiona gde će od 20 sati krenuti koncerti. Znači od 7. do 10. augusta, cena ulaznice je nepromenjena, 50 dinara, svake večere mislimo da je to više nego pristojna cena, tako da pozivamo sve naše sugrađane neka dođu da uživaju par dana u našem folklornom festivalu. Na festivalu koji je deo Pirotskog kulturnog leta tradicionalno će nastupiti i folklorni ansambl Doma kulture Pirot. Ove godine je šarenolik program, definitivno ćemo imati zanimljivu situaciju, jedan kolaž običaja, igara, pesama sa svih strana sveta. Organizacija takvog festivala se ne dešava u mesec dana proteklih, ona je počela od septembra prošle godine i eto, sada smo upravo u ključnim danima pred početak, tako da već danas nam stižu dva ansambla, a ostali ansambli trebalo bi da stignu koliko sutra. Ansambl Doma kulture Pirot pre par dana, posle uspešnog predstavljanja, vratio se sa 25. Međunarodnog festivala folklora iz Plovdiva, Evropske prestonice kulture. 29. avgusta nastupit će u Grčkoj, a 13. septembra mlađi članovi ansambla idu u Makedoniju.